U narednim minutima naše emisije pričamo o tome da li smo mi zapravo sportska nacija, kako steći zdrave navike i kako vežbati u nedostatku vremena, obzirom na to da znamo da se danas brzo živi, da nemamo vremena ni za neke osnovne stvari, obzirom na to da puno radimo. Kako u čitavom tom sistemu pronaći vremena za sebe i kako pomoći sebi kako da osnažimo svoj duh i svoje telo. E sad odgovore na sva ta pitanja daće nam Marko Mažar, on je fitness trener i sportski novinar danas sa mnom. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, hvala vam na pozivu. Čast mi je da sam na televiziji na kojoj sme da se kaže ono što se misli. Pa, drago mi je da to čujem, obzirom na to da eto, to kažu svi koji dođu kod nas u goste i nažalost je tako danas u Srbiji, ali dobro, nećemo o tome. Pričamo da li smo mi zapravo sportska nacija. Znamo u kojim smo sportovima uspešni, koliko smo medalja doneli u ovu našu lepu Srbiju. Jesmo li sportska nacija? Pa, započeo bih to izlaganje jednom rečenicom koja mi je ostala urezana u pamćenju. To je bilo pre jedno 10 godina kada je moj, da kažem, učitelj, profesor sa Fakulteta sporta i fizičkog vaspitanja, profesor Vladimir Koprivica, ušao u amfiteatar i započeo predavanje jednom neuobičajenom, da kažem, metodom. Gledao nas je i pitao nas je kada ste posljednji put videli neko dete da se penje uz drvo. I baš mi se svi tada zapitali i onako gledajući se međusobno shvatili smo da nismo u skori vreme. To je bilo još pre 10 godina. Eto, za ovih 10 godina mislim da se dosta, kažem, pomerilo to nabolje. Postoje svetli primjeri, ali postoje i jako loši primjeri. Mi smo generalno kao nacija u, da kažem, statistički gledano jako lošem stanju. Nekada se govorilo pušiš kao Turčin, a da danas statistika govori da mi pušimo i više od Turaka. Moramo to gledati sa dve strane. Znači, postoje te neke zvanične statistike koje govore da smo mi jedna od najstarijih nacija u Evropi, a kakva nam je mladost, tako nam je budućnost. To je nažalost tako. Mi jesmo sportska nacija ako to posmatramo kroz prizmu uspeha u sportu, procentalno gledano koliko... Ako zanemarimo futbol. Da, pa dobro, eto i futbol... Dobro, sada u poslednje vreme. Da, eto sad, eto, ima pomaka, hvala Bogu. Ako gledamo to sa te strane, mi jesmo sportska nacija, no sportska nacija, ako gledamo procenat uspešnosti u odnosu koliko nas ima, ali postoji jako veliki problem. Jedna poražavajuća statistika govori da se samo 1% stanovništva aktivno bavi vežbanjem. Tačnije, pre svega, ono što nas zanima, to je ne takmičarski sport, nego rekreacija. Znači, samo 1% stanovništva se po tim nekim posljednjim analizama bavi rekreacijom. Zašto je to tako? Šta je glavni uzrok da nekako ostavimo ono što je jako važno, to je naše telo i naš duh, ostavimo po strani, a bavimo se nekim drugim stvarima? Ima li možda ta neka ekonomska situacija u kojoj se nalazimo udela u tome da smo ostavili sport? Naravno da ima. Ekonomski faktor je tu jako bitan. Zato što, eto, daću konkretan primjer. Može. Skoro vreme bio sam gost u jednoj školici sporta. I bilo je jako lepo iskustvo koje uvek kad se radi sa decom. I eto, jedan onako baš jedan tužan utisak mi je ostao posle treninga kada je jedno dete rekao kako se njemu jako sviđa ta školica sporta, ali da je on trenirao pre toga tenis. Onda se nadovezao otac koji je rekao da je glavni faktor zašto on više ne trenira tenis to što se on međuvremenu razboleo, a onda je dete onako neiskvareno reklo kako oni zapravo nemaju novac da on nastavi da se bavi tenisom. I to je jedna surova realnost u kojoj se u tom momentu suočio taj njegov otac. I to me onako baš postaklo da razmišljam u tom pravcu, zato što mi nemamo jednostavno sistem. Da kažem, jako malo ima besplatne aktivnosti i za starije građana, a za decu pogotovo, mislim, malo ima besplatnog sporta.
To je taj glavni problem i mora se raditi sistemski na tome. A eto, ima pomaka. Bio sam skoro na jednom sastanku, naprimjer, opština Čukarica je proglasila 2018. godinu za godinu sporta. Dobro. I oni su rešili da u ovoj godini sredstva koje su inače, ne znam, prošle godine bila namenjena za neke druge aktivnosti, ove godine preusmere na rekreaciju i na sport. I to je stvarno jedan veliki pomak i eto, postoji sad jedan plan da mi od proleća realizujemo jedan besplatan kamp za građanstvo, na primjer na opštini Čukarica, koja će vjerojatno biti na Košutnjaku. I to je stvarno jedan dobar primjer kako sistemski može da se radi na tome da mi postanemo sportska nacija. Sve se može kad se hoće. Tako je. Prosto i jednostavno. Ali evo da se vratimo na priču kako se zapravo stiču te neke zdrave navike. Znamo da sve potiče iz porodice, zar ne? Sad u današnje vreme naročito mladi roditelji nemaju vremena, nažalost, da se posvete svojoj deci. Okupirani su poslom, borbom za egzistenciju i tako dalje. Nekako je postalo, nažalost, učestvovanje stalo da roditelji će lakše detetu dati džojstik u ruke ili pustiti neku igricu na računaru, nego što će uložiti neko vreme, trud i energiju, odvesti ga upravo na neki trening ili bilo kakav vid rekreacije. Pa ne mora biti trening, može biti upravo to, park, penjanje uz drvo. Ono što, po čemu ja pamtim svoje detinjstvo, a pretpostavljam i vi. Da li to potiče iz porodice ili na neki način možemo da damo neki drugi odgovor? Pa sve potiče iz porodice, mislim, to je jednostavno objasniti. Mi moramo krenuti od sebe, ne da gledamo da se poredimo sa drugima, ne znam, jako čest izgovor je kako, ne znam, druga porodica ima sredstava za to, pa onda eto, desi se ona situacija koju smo pomenuli malo pre. Postoji priroda, postoji opcija gde nama taj, da kažem, ekonomski aspekt nije uopšte presuda. Znači, vežbanje u prirodi je, da kažem, najjednostavniji, najjeftiniji oblik rekreacije. Zato nam samo treba volja roditelja. Ja sam i sam roditelj, tako da znam otprilike. Bez obzira što sam, kažem, po struci fitness trener, znam kako, otprilike, znam šta treba detetu. Detetu treba igra, detetu treba aktivnost, znači, to je njegovo osnovno pravo. Čovjek je stvoren da se kreće, tako da, ja gledam koliko je dete radosno kada, eto, nađem slobodnog vremena da mu se posvetim. Mi to sve radimo kroz igru. Ne treba njemu težak trening koji će samo da mu stvori neki pritisak i neku obavezu, nego mu treba, dakle, dete treba da bude dete, pre svega. I važna je ta socijalizacija, druženje sa drugom decom. Jer park upravo to pruža. Upoznavanje i sticanje ne samo tih zdravih navika, već i mnogih drugih. U današnje vreme ni to nije primer, nažalost. Pa, kažem, pre svega je tu najbitniji faktor volja. Znači, volja roditelja. Roditelji su malo zakazali. Ja sam u jednom momentu proglasio otprilike, to je bio jedan projekat gde sam se baš onako posvetio tome da roditelji kojima je glavni izgovor za tu fizičku neaktivnost njihove dece, taj materijalni aspekt. Onda sam mi rekao, dođite, besplatno je sve za vas, pozvao svoje prijatelje, kojima je to uglavnom bio glavni izgovor. I jesu došli? Pa većina nije, zato što su roditelji malo, da kažem, lenji za te stvari i naravno to je, njima je naravno lakše da oni daju što, vi kažete, trojstik ili TV kanal da puste crtene filmove. Naravno, dete treba da, kao i ostala deca, gleda i crteni film i da igra igrice i sve to, ali je poenta u meri. Znači, jednostavno, svemu treba biti umeren, pa i u tome. Ali mi moramo raditi sa svojim decom, znači, to je naša dužnost, jer se dete razvija do neke 13. godine, posle će se biti jako teže. Postoji isto takođe poražavajuća statistika koliko deformiteta ima, a za sve je glavni uzrok fizička
neaktivnost. Koliko gojazne deca danas ima, obzirom na to da znamo da se deca danas i loše hrane i ta neka brza hrana koja se nalazi u blizini škola i tako dalje, došli smo do zaista poražavajućih podataka koliko danas imamo gojazne deca. To nekada nije bio primjer. Sve se vraćamo u prošlost i čini se kao da je nekada bilo bolje, ali kada se vratimo na početak naše priče, zaista je nekada sport bio besplatan. Bavljanje sportom bilo je besplatno, bilo je potrebna samo volja. Jasno. Pa da, mislim, to je sve, pričali smo već o tome, mislim, to je stvar, suštinski stvar volje i rešenosti, ali kada prosto imate to kao nešto organizovano, kao eto taj svetli primer koji smo pomenuli na opštini Krukavica, da onda je sve nekako jednostavnije kada nismo svi isti, prosto nekome treba da ga neko pokrene, da ga organizuje, a da kažem eto to je stvarno jedan dobar povod i eto ja ću dati sve od sebe da to realizujemo, da to bude za decu i za odrasle i jako bih volao da se ti isti roditelji koji smo pomenuli ovog puta stvarno odazovu jer će to biti apsolutno besplatno. Kada će biti održana ta čitava manifestacija? Pa, da, pa ja planiram da krenemo od proleća, negde od aprila, pa posle sve dok nam vremenske mogućnosti to dozvoljavaju dok ne budu te neke paklene vrućine, ali eto, i tada treba da vežbamo i tada da budemo fizički aktivni tokom cijele godine, da stvorimo jednu naviku, a ne samo da vežbamo pred leto, mjesec dana, kao što je to uobičajeno kod nas. A za to su dosta krivi, na primjer, i sami sportski centri koji sa parolama spremite se za leto, vežbamo, ili ćete plaćene reklame, na primjer, na društvenim mrežama, gde uglavnom izlazi ta parola, spremite se za leto, vežbajte za leto. Mislim, to jeste, da kažem, taj neki estetski motiv jeste nekome bitan, naravno, ali mi pre svega moramo vežbati zbog sopstvenog zdravlja, mislim, tako da treba da nam to pre svega postane navika, da mi vežbamo tokom cijele godine, ne da preterujemo, nego da to radimo u jednoj meri. I eto, tako ćemo stvoriti zdravu naciju. Koja je najbolje doba života da se počne sa vežbanjem? Šta kažete vi? Najbolje, kažem, pričali smo o tom nekom dečijem uzrastu. Dobro, hajde malo da popričamo ovi malo stariji. Da, naravno. Ali to stvaranje, to navika, znači da mi zavolimo vežbanje, to moramo krenuti od ranog detinjstva. Što se tiče starih ljudi, mi smo danas suočeni sa jednim onako jako brzim načinom života i mi nemamo da kažem mogućnosti da se bavimo rekreacijom da kažem kao što bi hteli i tu bi trebali da kažem prelomimo i da se bavimo da kažem tako što ćemo u budućnosti rešiti da krenemo prosto da ne razmišljamo kako nemamo slobodno vreme, nego da ga uvek nađemo, da nam to bude prosto prioritet, mislim, tako da vreme nas uvek nađe. Kažem, danas je jedan revolucionarni sistem treniranja, kažem, uveden u svetu, onaj ko prati od trenera to i zna, gde je idealan trening za 21. vek upravo fokusiran na kvalitet treninga, ne na kvantitet. Tako da mi imamo metode treninga gde treniramo 16 minuta efektivno. Samo 16 minuta za trening? Da, 16 minuta efektivno treninga. Plus zagrevanje, pretpostavljam i stezanje. Naravno, eto, to nas sve oduzima 30 minuta dnevno i to mi ne moramo raditi svaki dan. Eto, ja kažem, neki minimum za održavanje zdravlja i funkcionalnosti organizma bi bilo, da kažem, dva puta nedeljno, da kažem, na tom rekreativnom nivou. Da kažem, eto, tri puta bi bilo odlično, a četiri bi više, naravno, pa to bi već bilo, da kažem, profi. Ali eto, mislim da svako može da nađe 30 minuta dnevno u 24 sata. Da ima rekao je telefonske vesije. Dobro jutro, poštovanje. Dobro jutro. Poštovanje koje sam nam. Hvala, Bogu da sam vas dobio. Imam jedan predlog koji sam odavno, ali nemam gde da ga predložim. Evo, izvolite, ovde možete. Recimo, kad su naša deca u pitanju, zašto se ne vode u odrasle, uvela se, ne znam, bogoslovija, jel, pa sve, pa evo seksualno vas pitanje i šta znam, zašto se ne vode kod osnovaca do četvrtog razreda, recimo, jednom nedeljno da imaju čas plivanja?
Dobro. Da nijedno dete ne sme da izađe iz osnovne škole da ne zna da pliva. Tu ima i druženje i zdravlje, ja mislim tu ima mnogo toga. Eto, pa to predlažem vama i ne znam, eto, naš ministar bi mogao nešto epohalno da uradi za našu decu. Mogao bi, upravo ste. Hvala što ste se javili. Ja mislim da je to odličan predlog, iako sam laik. Šta vi kažete? Plivanje je tekako važno. Bilo bi fantastično da nijedno dete ne smije da izađe iz osnovne škole da ne zna da pliva. Da, da, jasno, jasno. Hvala što ste se javili. Prijetno. Doviđenja. Upravo je čovjek. Naravno da je upravo. Plivanje je odlična fizička aktivnost i nešto što, kažem, kad naučimo kao dete, mnogo je mnogo je lakše nego, kažem, posle te 13. godine koje smo pominjali. Sa plivanjem je, zna se ko je glavni problem u ovom gradu. Mi živimo u dvomilijonskom gradu i problem je infrastruktura. Mislim, tako da postoje škole koje imaju bazene i postoje, ne znam, organizovani odlasci na... Ali mi imamo svega par bazena u gradu, ali kad bi postojala dobra volja za organizacijom, to bi, kažem, bilo moguće realizovati, tako da. Ne samo plivanje, nego, kažem, postoje i drugi vidovi fizičkih aktivnosti, a mi možemo da učimo, na primjer, od nekog koja nam je jako blizu, komšiluka, eto, Mađari su, da kažem, u korenu promenili taj sistem obrazovanja, to jest, konkretno pričamo o fizičkoj kulturi, i oni su uveli obavezan čas fizičkog svakog dana u osnovnim školama. Kod nas baš i nije to primjer, obzirom na to da danas, sad ne znam, opet se vraćam na tu ekonomsku situaciju, pa su i prosvetni radnici prilično demotivisani malim platama i nisu adekvatno plaćeni za obzirom na to koju su školu završili. Pa onda i oni malo, ne bih sad baš da ih kritikujem, ali i oni malo prave neke ustupke pa kažu, ajde, deco, danas odmorite, evo užina, neka bude, užinajte za vreme fizičkog vaspitanja. A opet, sa druge strane, sećamo se vremena kada je bila obavezna bela majica, crni šorc i tako dalje. Rad, red i disciplina. Rad, red i disciplina. Majka svakog uspeha. Da, da. Eto, i gledalci imaju interesantne predloge, ali ono što je poruka našeg razgovora jeste da je sve stvar volje. Volju smo pomenuli onako više puta tokom ovog našeg razgovora i da je zapravo ono što potiče iz kuće i taj neki motor čitave priče zapravo jesu roditelji. Da, ali da kažem, ne možemo generalizovati stvari, ne znam, kad je taj školski sistem u pitanju i nastavnici fizičkog vaspitanja, kao i kad je svaki drugi predmet u pitanju, sigurno ima dobrih i loših primjera, da, ali eto, tu su roditelji koji su, da kažem, taj drugi deo tog vaspitanja tog deteta i oni, ako imamo tu nedostatak, kažem, oni tu treba da dopune radom sa svojim detetom. Naravno, ko će voditi račun o detetu ako ne roditelji? Još neko imamo na telefonskoj vezi. Dobar dan, poštovanje. Dobar dan. Poštovanje. Pozdrav svima. Također. Ja imam jedan predlog za učenike da se uvede kolo naše. Sad kad je zima, nemamo dovoljno ni sala, ni bazena normalno, a zato bi mogli svi u jedno kolo. Nisam vas baš najbolje razumela. Jeste vi razumeli? Umjesto fizičkog, kad ne mogu drugo... Dobro. Onda da igraju kolo. Da igraju kolo, da. Ja sam igrala folklor 12 godina, ne znam, eto, nisam vam to nikad rekla. Tako da podržavam kolo 100%. Odlično, da. Eto, hvala što ste se javili. Zaista svima preporučujem folklor kao odličan vid i rekreacije i dobrog druženja i zdravog odrastanja. Kažem, razvijamo i motoričke sposobnosti, dobijamo i na toj, kažem, i aerobnoj i anaerobnoj kondiciji. Kad smo bili mali, imali smo društveno drugara koji je išao na folklor i kada bi on izgovorio ja treniram folklor, mi se smeli kao kakav trening. Da, i jedno sam otišao na probni trening i sećam se kako sam se proveo, da kažem koliko mi je to bilo teško. A i dan danas na Fakultetu sporta i fizičkog vaspitanja. Postoji, jasno. Da, ali u sklopu prijemnog ispita mi imamo, da kažem, kolo koje je neka osnova za te motoričke
sposobnosti, a sa druge strane i odlično, meni se to i najviše i sviđa, da kažem, što u jednoj takvoj instituciji se gaji nešto tradicionalno kao što je naše kolo. Da, volio bih da posjetimo evo još malo vremena onim našim najstarijim sugrađanima koji su naši verni gledaoci. Na koji način ljudi koji pređu 60-u recimo mogu da pomognu sebi? Znamo da je šetnja i tekako važna i ta neka fizička aktivnost, ali da li oni mogu da vežbaju? Koje su neke vežbe koje zapravo njima mogu da pomognu da se osjećaju bolje, da se ne ulenje i da pokrenu svoje telo? Mi kada pomenemo termin fizička aktivnost, nama je glavnom asocijacija trening. I to je najveći problem. Ljudi onda imaju, da kažem, taj neki... Pa, neću pretjerati, ako budem rekao... Odbojnost. Ne samo odbojnost, nego strah, zato što ih to asocira na nešto strašno, a zapravo je jako jednostavno otići, na primjer, na Adu Ciganliju, pogotovo u tim godinama kada smo u penziji, na primjer, kada imamo višeg slobodnog vremena i kada napokon imamo vremena da se posvetimo sebi posle teškog rada i vaspitanje dece, da nađemo 2-3 puta nedeljno, da kažem, jedan krug oko Ade koji je oko 8 km i mi brzim hodom možemo jako puno da postignemo. I te nekim korektivnim vežbicama. Mi imamo danas te teretane na otvorenom, eto imamo Adu Ciganliju, imamo parkove stvarno koji su uređeni, jako lepo, Košutnjak, Olimp, Tašmajdanski park, Hyde park, toliko parkova imamo u ovom gradu, a i koliko sam video sada i u ostalim gradima Srbije, koji su prazni. Mislim da eto, imamo sve, imamo sve, a da kažem, ne koristimo to koliko bi mogli. Kad je brz hod u pitanju, to je jedna aktivnost koja će nam pomoći kada su kardiovaskularne stvari u pitanju jako puno i kada je potrošen telesnih masti. Jako zanimljivo to, ljudi uglavnom kada reše da smršaju, uglavnom kažu, moram da krenem da trčim, idem na trčanje i sve. A zapravo nisu svesni da postoji nešto što je mnogo lakše, a čime će sebi mnogo više pomoći nego samim trčanjem, jer će se manje umoriti, a bit će mnogo efektivnije. Brz hod je kretnja koju čovjek izmisli. Čovjekova prirodna kretnja je trčanje. On je i motorički i anatomski stvoren da trči. A brz hod je izmislio, da kažem, čovjek i onda je organizam stalno u tom zbunu i onda uzima rezerve iz masti i troši telesne masti, uzima kao gorivo i tako da i onaj ko hoće da u tim godinama smrša, preporučujem u brz hod. Svi sada hoće da smrša, ja mislim, ne samo u tim godinama, nego i ovi dosta mlađi. Dakle, treba ipak da povedemo računa o ishrani. Mislim da je ona, ako se ne varam, 70% puta do smanjivanja telesne težine. Da, ali to je individualna stvar. Dobro. A 30% trening, je li ima to logike? Pa ne možemo to generalizovati. Da, ne možemo zato što je, kažem, svaki čovjek priča za sebe. Kod nekoga je, neko, kažem, ima genetske predispozicije takve da može treningom da reguliše sve. Neko treba malo više da se pozabavi ishranom, a neko može da, znam ljude koji pojedu svaki dan 300 grama čokolade i izgledaju fit. Znam ja. Da, stvarno. Tako da, dok ne moraju da vežbaju, ali eto, kažem, point je samo u meri, znači biti umeren u svemu i kada je ishrana u pitanju, ne postoji neka revolucionarna sad formula. Jednostavno, svi mi znamo gdje grešimo, svi mi znamo šta je zdravo, šta nije. Mislim, meni je jako smešno na mojim treninzima i na grupnim i na individualnim, kada pod onim napad je najbolja odbrana, vežbači mene pitaju: a šta da jedem? A dobro, oni znaju gdje greše. Jedan momak je izbacio
jedan gazirani napitak i skinuo je 15 kg za dva meseca. Samo je to uradio i eto, onda je shvatio, da kažem, gde je grešio do tada. A znao je on to i do tada. Mislim, tako da. Može li se pobeći od genetike? Da li neko ko ima predispozicija da bude gojazan može da redovnim vežbanjem nekako napravi odstupnicu od nečega što je priroda dala? Da. Pa, eto, malo pre smo pričali o tome, kada je genetika u pitanju, tako je, kako je, i jednostavno neko treba malo više se potrudi, nekom treba manje, i to je poenta te priče sa genetikom, ali naravno treba napraviti jednu ravnotežu kada je vežbanje i ishrana u pitanju i, kažem, prilagoditi se tom genetskom tipu. Svako od nas, da kažem, ima neki svoj genetski tip. Neko je, da kažem, postoje ljudi koji su, da kažem, genetski gojazni i to oni treba jednostavno da imaju tu svest i da se potrude da rade malo više na ishrani pre svega, da kažem, na to regulisanju i da rade na zdravoj ishrani, a sa druge strane ljudi koji nemaju tih problema, da kažem, da ne preteruju, naravno, to, mislim, to što neko ima taj, da kažem, dar da izgleda fit, a da može da pojede dnevno 300 grama čokolade, to je jako lepo, da kažem, ali je to, da kažem, spolja gladaca i iznutra jadaca. Da, ne znači da je u potpunosti zdrav. A Marko, postoji li neka poruka, neki opšti savjet koji biste uputili kako roditeljima koji imaju malu decu, kako tinejdžerima, kako i onim najstarijima? Da li postoji neki opšti savjet za sve? Pa, neki opšti savjet bi bio da krenemo odmah, da krenemo sad. Evo sad. Nemojte, kad završi emisija, onda krenite da vežbate. Nema izgovora, nemojte, odmah krećemo. Dobro, krenite odmah, nema problema. Uglavnom se kreće od prvo, kreće se od nove godine. Od ponedeljka. Kreće se od ponedeljka, da. Uvek je tu neki izgovor. Jednostavno da rešimo i da krenemo odmah, da ne tražimo izgovore, jer ko hoće nađe način, ko neće traži izgovor. Pa da krenemo odmah i vi i ja. Ajmo. Dobro, ja ću ipak ostati. Vama mnogo hvala što ste odvojili vreme za našu emisiju. Malo smo, onako, kako sam rekla na početku, odstupili od politike, ali u svakom slučaju opet smo preneli jednu dobru poruku. Hvala Marko još jednom na izdvojenom vremenu. Poštovani gledalci, u narednih nekoliko minuta sledi jedna kratka pauza, a onda ćemo pričati o Klizačkom savezu Srbije, o njihovim aktivnostima. Pridružit će mi se Vesna Raković, koja je generalni sekretar. Ostanite uz program naše Balkan televizije. Gledajte našu Balkan televiziju, televiziju istine. Ostanite uz nas. Izlaz u pozorište, film, izlaz u modu i umetnost, izlaz u dobar život. Nova emisija Aleksandre Simić na televiziji Naša. Izlaz, premijerno subotom od 18 sati.
Meni se pridružila jedna divna dama, u pitanju je Vesna Raković, generalni sekretar Klizačkog saveza Srbije. Dobro jutro i dobrodošli. Odnosno, sada već i dobar dan, bliže nam se podne. Dobar dan, hvala što ste me pozvali. Kako ste? Evo dobro, mi smo u pripremama, imamo jedan veliki događaj sljedeće nedelje, a to je Evropski kup u umjetničkom klizanju koji se zove Skate Helena. Ovo je 11. kup koji se održava u Beogradu i moram da kažem da je svake godine sve veći i veći i svake godine sve važniji po rezultatima koji se postižu ovde. Ovaj Evropski kup je u kalendaru Svetske federacije i dolaze nam takmičari iz celog sveta. Kakvi smo mi klizači, Vesna? Dobri. Ja moram da kažem da nismo imali nekih značajnih rezultata do skoro. Međutim, evo, i zahvaljujući Evropskom kupu i onome što naše devojčice viđaju ovde u Srbiji zadnjih godina, dobre klizače i klizačice, podigao se i nivo naših takmičara, tako da smo prošle godine imali svoju predstavnicu na svetskom juniorskom prvenstvu i sada trenutno se naša takmičarka bori za svoje mesto na evropskom prvenstvu u Moskvi. Tako da imamo dobre rezultate. Dobre rezultate, ali nekako čini mi se da u medijima ne možemo pročitati dovoljno vesti iz oblasti klizanja i onda, znate i sami kako to ide, kada se nešto plasira i to traje dugo, onda svima, da se tako izrazim narodski, uđe u uši. Međutim, kada nečega nema, nego se to pojavljujete na žalost, ali meni je drago što ste vi danas sa mnom tu, da isključivo najavimo neki događaj, onda ljudi baš i nisu upoznati sa svim nekim blagodetima koje nosi u ovom slučaju klizanje, zar ne? Jeste, to je istina. Prvo, teško je u našoj zemlji imati rezultate da bi se pričalo o nama, a to je pre svega zato što imamo jednu ledenu dvoranu u Beogradu i jednu ledenu dvoranu u Novom Sadu. Mi sada srećom... U čitavoj Srbiji. U čitavoj Srbiji, nažalost. Srećom sada su se pojavila neka mala klizališta i po gradovima i evo videli ste i kod nas u gradu na više mesta. Imamo mala otvorena klizališta, međutim one su za rekreaciju i u redu su za promociju sporta, jer sa svakog tog klizališta i sa svakog nekog događaja nama se jave deca. Međutim, problem je što su nama trenizi od 6 ujutru, za takmičare, što nema mesta u dvorani za sve nas, za nas, za hokejaše, tako da je generalno problem sa klizačkim sportovima, ali eto, mi se nadamo uspesima i nas i hokejaše, i oni su osvojili neku medalju srebrnu sad na prvenstvu koje je ovde u Beogradu, tako da tim nekim rezultatima mislim da ćemo podstaknuti i neke Ministarstvo sporta, grad, da možda napravimo neku trenažnu halu, onda bi rešili naše probleme i sigurno bi bilo dobrih rezultata. Nema razloga, jer imamo jako dobru i vrednu decu. Ako oni ustaju u 6 ujutru da idu na trening, onda možete da zamožete te žrtve. Pa može i neko da izdvoji neka sredstva i da toj deci obezbedi gde da vežbaju. Ali hajde da pričamo o nekim lepim stvarima. 320 takmičara dolazi 23. ili dolazi dan ranije? Dolaze i dan ranije, oni koji dolaze iz daleka, a imamo čak takmičarku iz Tasmanije, to je deo Australije, koja dolazi u Beograd. Znači, oni dolaze ranije, tu će trenirati neki dan, 23. je svečani žreb i takmičenje traje od 24. do 27. ceo dan, bukvalno, zato što imamo puno takmičara, znači počinjemo u 7 ujutru, završavamo uveče. Ono što je jako zanimljivo, to su petak i subota kad je neki finalni program, kad se takmiče seniori i juniori, to će biti jako interesantno i za publiku. Da, pretpostavljam da postoji neke zablude kada pričamo o klizanju. Sada hajde malo da iskoristimo ovo naše vreme i da približimo našim gledaocima ono što možda vide na televiziji, to izgleda veoma lepo, atraktivno. Ja sam i kao devojčica i sada kada više baš i nisam devojčica, obožavala da gledam umetničko klizanje. Koje su neke zablude koje vladaju u ovom sportu? Postoje li? Postoje sigurno. Pa ne znam, možda vi možete da mi kažete šta je to. A vi ćete da mi odgovorite, ja ću da odgovorim. Samo mršave žene mogu da budu klizačice. To nije tačno. To nije tačno. Imamo i devojčice i devojke koje se ozbiljno bave klizanjem. Lakše je ako su niže i mršavije, ali onaj koji je uporan nema problem. U principu, teško je i da budu punačke ako treniraju redovno. To je gotovo, ne ide jedno sa drugim. To ne ide jedno sa drugim, ali imate devojke i devojčice koje su po konstituciji takve, ali ne smeta
bar u onoj početnoj fazi. Klizanje je opasan sport, tamo jednom kada padnete i povredite se, povratka nema. To stvarno nije tačno. Eto, ja vam kažem na zabluda. To stvarno nije tačno. Evo, mi za sve ove godine, da kažemo hvala Bogu, nismo imali ozbiljnijih povreda. U školi klizanja, mislim, deca dodirnu led, pa im je možda to neprijatno, pa je to neki taj prvi šok od te ledene ploče, ali... Mislim, stvarno nije bilo nekih težih povreda ni kod nas, evo da kažem ni na hokeju, ako izgleda tako grup sport, jer smo mi sve zajedno tamo, tako da bez problema dovedite svoju decu, mi ih primamo od treće godine. Dobro, već od treće godine mogu decu. Već od treće godine, pa da, jer već sa 6-7 godina one postaju takmičarke. To su oni najmanji i najslađi koji će nastupiti u Beogradu u četvrtak. Oni su stvarno, ta kategorija se zove Chicks i to tako samo ime govori da su baš male devojčice, ali su prave klizačice, imaju divne kostime, divno su našminkane. Prave dame. Prave dame, tako da nije. Mislim, sa 3 godine su već tu, može i kasnije, naravno, nikakav problem, ali ako žele neku karijeru, onda što ranije to bolje. Osim toga, doktori preporučuju u slučaju problema sa respiratornim organima kod dece, šalju ih kod nas. Pa ako imaju problem sa nogama, sa krivim stopalima, takođe po preporuci lekara dolaze kod nas, jer su te klizaljke čvrste, teraju ih da stoje, da drže ravnotežu, tako da ima puno benefita od ovog sporta. Osim toga što su lepe. Zaista jesu. Kada govorimo još o tim nekim zabludama, sad da li je zabluda ili ne, vi ćete mi odgovoriti, mnogi kažu, nažalost u Srbiji ništa danas nije jeftino, ali kažu da je i klizanje skup sport, jeste li? Jeste. Jeste. To nije zabluda. Neki pretrasude da razbijemo, neke ne. Da, da. Klizanje je zaista skup sport, samim tim što jedan sat... Šta je to skupo? Pa samim tim, trening je za početak, ono što je skupo za nas, je taj trening na ledu koji je čak u Beogradu jeftiniji nego na drugim mestima. Sat leda košta mnogo više nego bilo koja sala u gradu. Osim toga imamo samo... Obična fiskulturna, jel? I tako je. Jel, održavanje leda, led se čisti posle svakog treninga. Znači, tu zaista ima puno troškova i da nema pomoći grada, ja mislim da teško bi klubovi mogli da opstanu. Druga stvar je ono što je na roditeljima, a to su klizaljke koje... Ove koje viđamo na rekreativnom klizanju, to nisu klizaljke koje se koriste za treninge. Za treninge se koriste skuplje, čvršće klizaljke, one su skupe, čarape su skupe, haljine, takmičenja, odlasci na takmičenja, tako da je zaista skup sport, ali... Nije, kao i drugi, nije baš kao fudbal, da je lako da uzmete patike i izađete na teren, ali... Ali ja mislim da ništa nije skupo kada se radi o našoj deci. Jeste. Dobar dan, poštovanje. Evo ima neko telefonsko uključenje. Dobar dan. Dobar dan, u programu ste, izvolite. Da li se čujemo? Dobar dan, evo ja ću pokušati još jednom. Ako vas nema, ja nastavim razgovor sa mojom gledateljkom. Nema, jel? Dobro, budite strpljivi u buduće, nemojte tako lako odustajati ni od čega u životu, pa ni od telefonskog poziva. Ono što bih želela da naglasim jeste da ovaj sport nije isključivo vezan za žene, da tako kažem, i devojčice, već imamo i fantastične klizače muškog pola, tako dečake i muškarce koji podjednako dobro treniraju klizanje i podjednako su uspešni kao i dame, zar ne? Jeste, to je jedna predrasuda koja važi samo u Srbiji. Samo u Srbiji. Da je ovaj sport samo za devojčice. Nekako nam ne ide sa dečacima. Evo ja moram da kažem da mi u Srbiji nemamo ni jednog dečaka dugo, dugo vremena. Tu nešto krenu, pa onda kada shvate da ih okružuju samo devojčice... A nije li to nešto najlepše? Jeste. Treba da bude, da. Jeste. Imamo jednu našu klizačicu koja se udala za klizača u Americi, koji je rekao baš to. Ali ja sam ceo život okružena ženama, meni je to bio motiv. Međutim, ovi naši dečaci nekako, da li im ti kostimi, da li ta muzika, ti pokreti, nešto tu nije. Mada mogu da budu jako, da to zaista izgleda sjajno. Vidjet ćete sada u Beogradu te momke koji su došli iz Rusije, i Bugari su isto sjajni, imaju dosta dečaka dobri, to ni malo
to su stvarno pravi, to je pravi muški sport. Znači, treba i snage i svega, ali eto, nekako to kod nas. To su te predrasude, odu na hokej, budu kod nas u školi klizanja, posle nekog vremena, posle nekog vremena kad se obradujemo nečemu, oni zbrišu na hokej i tako da ovi... Nemamo nijednog dečaka. Da, nažalost. Da, baš mi je žao što je tako, ali i to negde možda potiče iz kuće na koji način vas pitate dete šta je ono što je dobro, da li smo onako malo ograničeni na neki način, pa samo je fudbal sport za muškarce ili... Ja mislim da ima toga, zar ne? Pa ima, verovatno. Ja ne znam, mislim... Ne znam, ja sam svog sestrića dovela recimo na klizanje kad je bio mali, onda je rekao, ali ovdje su sve samo devojčice i otišla na hokej. Tako da prosto ovaj, ne, nekako ne. Možda ako bi bilo više, pa ako bismo napravili neku grupu, ali to nekako nismo uspeli. To je već sad šta bi bilo kad bi bilo, ali nadamo se da će doći do pomaka, jer čini mi se da je nekako naročito u današnje vrijeme kada su te neke slobode prilično izražene, da je mnogo bolje mušku decu baciti među devojčice u vatru, da tako kažem, ja nego ajde, nećemo da drugi sportove ostavljamo po strani, ali svakako nije loše. Šta je ono što oni koji budu došli da pogledaju ovo takmičenje mogu da očekuju, osim jednog zaista spektakla? Pa to je zaista spektakl. Takmičenje je iz minuta u minut. Mi nemamo mnogo vremena za gubljenje, ima puno takmičara. Mogu da očekuju stvarno jedno lepo klizanje, lepe programe, i muške i ženske, naročito u seniorskoj i juniorskoj kategoriji. Na Skate Helena će nastupiti najbolji takmičar iz ovog dela Evrope. Tako da ja pozivam vaše gledalce da dođu u ledenu dvoranu, ulaz se ne plaća, to je sve promotivno. Mi želimo, kao što ste na početku rekli, da se čuje za nas po dobrim stvarima. Ja mislim da je ovo pravi put. Ako nemamo još uvek neke rezultate, onda napravimo bar manifestaciju koja se pamti i ovde i u okruženju. Zaista ste sve učinili da ljudima približite? Da. Mislim, prosto, ljudi jako vole da dolaze u Beograd. Mi smo poznati po tome da smo gostoljubivi i stvarno se trudimo da svima koji dođu u Beograd, najprej su bojažljivo krenuli da dolaze sa raznih strana sveta, a onda se oduševe Beogradu. Ili Beograd je jedan zaista evropski grad, imaju šta da vide. Mislim, stvarno su utisci pozitivni. Koliko je teško organizovati jednu ovakvu manifestaciju? 320 takmičara treba ugostiti, ali tako i treba svi oni da odavde ponesu isključivo pozitivne utiske. Mi se trudimo da zaista ponesu isključivo pozitivne i to je ono, ta slika iz Beograda, iz ledene dvorane, slika našeg umetničkog klizanja ode, da ljudi odu sa njom zadovoljni. A ono što mi ovde, na koje probleme naiđemo, to se trudimo da niko ne primeti. Nije više toliko teško kao na početku. Ranije smo bili bez sredstava, sve smo uz pomoć štapa i kanapa, uz pomoć prijatelja iz inostranstva koji su dolazili i donosili opremu. Sada je to malo drugačije, zato što smo prepoznati od Ministarstva sporta, od Gradskog sekretarijata za sport. Tako da imamo pomoć, sve sami uradimo, ali ove neke finansijske stvari su nam sada rešene što se tiče leda, tako da mirno organizujemo takmičenje. Na nama je samo da damo naše najbolje od sebe. Na koje su neke aktivnosti u narednom periodu Klizačkog saveza Srbije? Pa evo, ja moram da kažem da smo mi počeli s jednom novom, jako zanimljivom disciplinom, a to je sinhrono klizanje. Šta to znači? Vi sigurno znate kako izgleda sinhrono plivanje u bazenu. E, ovo je vrlo slično, samo je to na ledu i već imamo tim od 20 devojaka. Radimo taj program zajedno sa kolegama iz Hrvatske, oni imaju već jako dobre rezultate i rade već 20 godina, ali neka naša želja je bila da mi tu granu našeg sporta razvijemo i ovde, pre svega zato što je to tim. I pre svega te neke klizačice kada već nemaju toliko vremena kada krenu u srednju školu i na fakultete, više nema toliko vremena, i čak i na posao, više nemaju toliko vremena da svakoga dana odlaze na treninge. Ovo je malo manje zahtevno. One su vikendom zajedno, treniraju zajedno. To jako, jako dobro izgleda. Meni je žao što možda nisam ponela snimak sa jednog od tih treninga. Sad smo u fazi smišljenja imena našeg tima i planiramo sledeće godine odlazak na međunarodno takmičenje.
tako da će to biti jako, jako dobro. Osim toga, short track isto, to je brzo klizanje. To oni dečaci koji ne vole umetničko mogu da dođu na short track, to je jako dinamično. Momci naši i devojke to jako dobro rade i isto imaju dobre rezultate na svetskom i na juniorskom prvenstvu, tako da eto, imamo aktivnost. Ja sam mnogo hvala što ste odvojili vreme za našu emisiju i ja vam želim sve najbolje 23. da sve protekne onako kako ste zamislili, da svi budu pozitivni i dobro raspoloženi i da ponesu najbolje utiske iz Beograda kao što su to činili prethodnih 11 puta. Ovo je 11. Sve najbolje vam želim. Hvala vam puno. Poštovani gledalci, mi smo stigli do samog kraja naše današnje emisije. Ja bih iskoristila ovu priliku da se zahvalim mojim dragim prijateljima iz butika Max koji se nalazi u Sokačetu broj 2 u Pančevu. Ali pre svega hvala vama što ste nam i ovoga jutra pružili vaše poverenje i vašu podršku. Sutra sa nama, odnosno sa mnom u studiju, ali i sa vama pre svega fenomenalni gosti, gospodin Boda Ninković, glumac Dragan Petrović Pele. U drugom delu emisije pričamo o stanju u državi sa gospodinom Vukom Jeremićem. Više nego dovoljno razloga da sutra u 10 budete uz nas. Ja vas pozdravljam i želim vam da prijatno provedete ostatak današnjeg dana. Doviđenja.